Potopi bolest molitvom. Ove riječi uputio mi je jedan sveštenik u trenutku kada mi je bilo najteže, kada sam bio najbolesniji, kada sam pao očajanje, jer sam obišao celu Srbiju i niko nije mogao da mi pomogne. Shvatio sam ga i pomolio sam se Bogu, predao sam mu svoju situaciju i ubrzo sam dobio olakšanje, a pojavila se i vera da postoji izlaz iz te moje teške situacije. Kako čovjek treba da se ponaša kada se razboli? Kao prvo, ne sme da negira i da ignoriše bolest, niti da prebacuje krivice na druge ljude za nastanak te bolesti, već da to shvati kao ličnu odgovornost, jer je to jedini ispravan način razmišljanja i aktivan odnos prema bolesti. Kao drugo, treba da potopi bolest molitvom. Šta to znači? Znači da preda svoju trenutnu situaciju Gospodu Bogu, da mu se obrati za pomoć, jer Bog jedini može da nas razume, da nam pomogne i tada više nismo sami u toj svojoj bolesti, već sa Gospodom Bogom. A On će nam otkriti šta dalje treba da radimo. Ja ne kažem da možemo da ozdravimo od svake bolesti, jer su neke bolesti neizlečive, ali sam siguran da možemo da uspostavimo finu kontrolu nad svojom bolešću. Dodao bih da se bolest smatra Božjom posjetom, to jest da Bog nije imao drugog načina da nas očisti od grijehova i pripremi za Carstvo nebesko, pa nam je poslao bolest. A postoji i drugi slučaj, kada nam bolest služi na slavu Božju, odnosno kada kroz bolest steknemo znanja kojima ćemo proslaviti Boga i pomoći drugim ljudima. Kod mene se radi o oba slučaja. Tačnije, ja sam upoznao svoje telo i pomogao sebi, a sada se trudim koliko mogu da pomognem i drugima. Vežbe koje sam snimio na svom YouTube kanalu radim i dalje i usavršavam ih, a ta svoja nova saznanja stavljam u opisu ispod mojih videa. Tako da čitajte opise ispod mojih videa, jer sam u njima detaljnije objasnio kako se koja vežba radi i stavio sam upozorenja ko ne bi smio da radi neku vežbu. Radujem se svakom vašem pozitivnom komentaru, a učim iz negativnih komentara i korigujem svoj rad. Toliko od mene za sada. Želim vam dobro zdravlje, mir u duši i uspjeh u životu. Pozdrav!